Dobroveče svima. Ja ću izneti podatke sa kraja današnjeg dana, odnosno ovog drugog popodnevnog testiranja i onda malo informacija za koje mislim da mogu biti relevantne za naše građane. Dakle, u ovom trenutku mi ukupno imamo 89 potvrđenih građana koji su zaraženi koronavirusom. Popodne je bilo 19 testiranih, 6 pozitivnih, od tih 6, troje je hospitalizovano i troje je otpušteno kući u izolaciju, dakle u dobrom stanju. Dakle, sa ovih 6, ukupno 89, od čega 48 hospitalizovanih. U ovom trenutku mi imamo 6 na respiratorima, s tim što je rasprava da li 5 ili 6, pošto je jedna osoba koja je na respiratoru u kliničkom centru Niš, osoba koja je već nekoliko dana na respiratoru zbog sezonskog gripa, a naknadno je testom utvrđeno da ima i koronavirus, tako da ne možemo reći da je na respiratorima zbog komplikacija prouzrokovanih koronavirusom. Ali sve u svemu imamo 6 trenutno ljudi na respiratorima. Ja sam danas u 15 časova popodne sazvala krizni štab koji imamo svakoga dana. Profesor će možda nešto više o tome reći, svakako je stručniji i pozvaniji. Ono što ja mogu da kažem laički, svi sada naši stručnjaci, epidemiolozi, infektolozi se slažu u tome da je praktično od juče kod nas počeo taj trend ubrzavanja i da su naredni dani izuzetno, izuzetno važni. Zbog čega mi je drago da smo uveli te dodatne oštrije mere da bi sačuvali najugroženiju grupu, a to su naši penzioneri, stari sugrađani, dakle svi iznad 65-70 godina. Dakle, dani pred nama će biti zaista izuzetno, izuzetno važni. Danas smo mi u 13. danu, sutra je tačno završetak 2 nedelje, ulazimo onda polako i u 3. nedelju, tako da se borba ne samo nastavlja, nego mislim da i mi takođe ovde u vladi, predsednik Republike i ceo naš tim se pripremamo još adekvatnije i još bolje za dane pred nama. Sada o nekim drugim stvarima koje su važne i za koje sam sigurna da donekle brinu, posebno naše starije sugrađane koji su nam u ovom trenutku uz naše zdravstvene radnike i zdravstvene saradnike najvažniji svima nama u Republici Srbiji, nekoliko tema. Pre svega, danas u 10 časova je stupila na snagu zabrana kretanja, potpuna zabrana kretanja za starije od 65 godina u urbanim sredinama i 70 godina u ruralnim sredinama. I praktično zaista danas od 10 časova je njima naša podrška, podrška svih nas, celog društva od ključnog suštinskog značaja. Ja želim da se zahvalim zaista našim penzionerima i starijim sugrađanima što su poštovali ovu odluku i poštuju je. Danas je disciplina zaista na jednom zavidnom nivou. Hvala i svim ostalim sugrađanima zato što je i danas na kraju krajeva mnogo manja i gužva na ulicama. Dakle, konačno čini mi se da smo shvatili koliko je važno da smo svi zajedno na istom zadatku i da bez borbe svakog pojedinca kao društvo nećemo pobediti. I ja zaista razumem da našim starijim sugrađanima i penzionerima ovo nije ni najmanje lako, da je ovo za njih izuzetno teško, da su ove mere izuzetno neprijatne i hvala im zato što su ovim pokazali još jednom veliko, veliko poštovanje prema svojoj državi i veliku odgovornost prema sebi, ali i njihovim porodicama i svima ostalima.
Ja sam danas obišla i volonterski centar u gradskoj opštini Vračar da pogledam jedan primer kako funkcionišu volonterski centri, zato što je zaista to sada od ključnog značaja. Velika zahvalnost svim volonterima koji u ovom volonterskom centru, a i širom Srbije, rade danas otprilike od 6 ujutru i nastavit će sve do 19 časova, pa 20, da bi do 20 časova svi bili po kućama. I mogu da kažem da se ovo prilično dobro u ovom trenutku odvija na čitavoj teritoriji Republike Srbije, da mi trenutno na raspolaganju imamo oko 6.000 volontera, velika zahvalnost, pozivam i sve ostale da se jave, da se borimo s ovim zajedno, zato što na kraju krajeva ovo neće sigurno kratko trajati. Moramo da imamo više timova, da se smenjujemo, da radimo zajedno, da u svakom trenutku naši penzioneri, naši stari sugrađani imaju maksimalnu moguću pomoć i podršku. Pored 6.000 volontera, mi imamo trenutno otprilike 1.700 volontera pripadnika Crvenog krsta, koji uz pripadnike civilne zaštite, odnosno sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova, uspostavljaju i telefonske linije i celu logističku podršku oko primanja poziva, pozivanja penzioneri i starih sugrađana i onda kupovine i odnošenja svega onoga što je njima potrebno. Najviše je pomoć u ovom trenutku ili danas, tokom dana, bila tražena naravno za kupovinu namirnica, za dostavu i kupovinu lekova, za stvari, uobičajene dnevne stvari kao što je bacanje smeća, šetanje kućnih ljubimaca, ali takođe i samo običan razgovor. Dakle, stvarno jako dobra, čini mi se, sinergija, saradnja između uglavnom mlađih volontera i naših starijih sugrađana i velika zahvalnost, a ja ću u narednim danima obići još neke volonterske centre da se zaista i lično uverim da ovo funkcioniše kako treba i da zaista u svakom trenutku maksimalno moguću podršku pružamo našim građanima. Takođe, znam da naše penzionere u ovom trenutku izuzetno brine pitanje toga kako će doći i kako će moći da podignu svoje penzije. Ja sam rekla, nama je predsednik Republike Aleksandar Vučić dao nalog da nađemo način da zaista na jedan potpuno transparentan, efikasan i siguran način omogućimo da svi penzioneri koji žele svoje penzije u kešu dobiju na kućne adrese ili na adresu boravišta penzije. U ovom trenutku mi radimo sa Poštom Srbije i sa Vojskom Republike Srbije da nađemo najbolje mogući način i ja očekujem da ćemo u narednih 48 sati izaći sa posebnim načinom kako ćemo ovo raditi. Druga važna tema, naravno otvorena sam za pitanja, druga važna tema koja, čini mi se, jeste od interesa za naše građane, a to je da je nakon obraćanja predsednika Republike Aleksandra Vučića pismom predsedniku Narodne Republike Kine Xi Jinpingu, a i obraćanja direktno i predsedniku Narodne Republike Kine i celom kineskom narodu preskonferencijom koju je predsednik imao, zaista je ogromno interesovanje građana Narodne Republike Kine da upute i finansijsku i pomoć i podršku u opremi građanima Srbije. Tako da je vlada Srbije formirala poseban tim koji se bavi samo donacijama iz Narodne Republike Kine uz veliku podršku i efikasnost zaista Narodne banke Srbije. Otvorili smo račun u Narodnoj Republici Kini gde će građani Kine
u juanima moći da uplaćaju novac za donacije. Sav novac će biti posebno namenjen za medicinsku opremu, alate, za medicinska sredstva, a za kineske kompanije koje posluju na teritoriji Srbije smo otvorili poseban i dinarski i devizni račun. On nije naravno samo za kineske kompanije ovde, ali u najvećoj meri kineske kompanije su nam se javile, pisale i kabinetu predsednika Republike i vladi Republike Srbije da žele da doniraju i maske i testove i još neku opremu, kao i finansijsku pomoć i podršku da se Srbija na najbolji mogući način izbori sa koronavirusom. Dakle, to je nešto što, čini mi se, na još jedan lep način pokazuje naše čelično prijateljstvo sa Kinom, a u ovim danima su nam svakako i potrebne ovakve lepe vesti i gestovi solidarnosti, kada je nekako ceo svet se bori, svaka zemlja za sebe. Čini mi se da je ovo velika podrška i veliki podstrek za sve nas. Jedna stvar koja nastavlja da nas muči izuzetno, a to su naši građani, povratnici iz inostranstva. Moram da kažem da, nažalost, i pored svih apela i od predsednika Republike i od vlade Republike Srbije da ostaju sada u tim zemljama gde žive i borave, da se ne vraćaju u Republiku Srbiju, zato što je zaista teško iskontrolisati njihovo kretanje, a moraju da budu u obaveznom karantinu, odnosno obaveznoj samoizolaciji između 14 i 28 dana. A i u tom slučaju, šta god da se desi, naš zdravstveni sistem će biti opterećen. Zbog toga svi ti apeli i pozivi nisu naročito uslišeni, tako da danas imamo gužvu na našim granicama i na Horgošu i na Batrovcima. Ovo su slike sa Batrovaca, graničnog prelaza Batrovci. Danas tu su kolone između 15 i 20 kilometara. Po informacijama koje smo imali zaključno sa 8 časova jutros od 14. marta do 8 časova danas, u Srbiju se vratilo 65.142 naša građana, koje su naša državljana, koje su živjela i boravila u inostranstvu. Dakle, zaista neverovatan broj, neočekivan, a ovo je bilo pre svih ovih fotografija, tako da će to, nažalost, ostati i za nas, za naše društvo, za sve naše građane, zaista poseban bezbednosni izazov. Mi u ovom trenutku, i važno mi je da to kažem, sigurno ću biti kritikovana zbog toga i sigurno to ne zvuči baš ni najlepše, ni najbolje, ali moja je obaveza da to kažem. Zbog bezbednosti naših građana, mi u ovom trenutku imamo zaista konkretne podatke da se u Srbiju vraćaju u poslednjih 48 sati i naši građani iz inostranstva kojima je potvrđeno u zemljama u kojima borave da su zaraženi koronavirusom, da oni praktično lekovima snižavaju temperaturu, izlaze iz tih zemalja, dolaze ovde i mi ih direktno stavljamo ili u apsolutnu samoizolaciju sa kontrolom ili, ukoliko je potrebno, da se hospitalizuju, onda ih hospitalizujemo. To je još jedan novi izazov sa kojima se susrećemo u poslednjih 48 sati. I zbog toga smo odlučili da dodatno pooštrimo i mere i sankcije kako bi probali da zaštitimo opštu populaciju u Republici Srbiji. Kao što sam i sinoć rekla, mislim da svako od vas
zna ili čuo makar za jednu osobu koja se vratila, koja ne poštuje meru obaveznog karantina, nažalost. Nažalost i zato što imamo jako mnogo građana i koji poštuju. Dakle, da sam potpuno jasna, imamo zaista brojne građane koji se vraćaju, koji su odgovorni, ali je patriotski bilo u ovom trenutku ostati u tim zemljama gde su se našli. Zato što bi onda ne bi makar opteretili naš zdravstveni sistem. I lečili bi se u tim zemljama gde rade i na kraju krajeva gde plaćaju poreze, ali ono što se dešava je da se tamo zdravstvena zaštita najčešće plaća, da je kod nas usluga koju dobiju besplatna i to je nešto što nas u ovom trenutku zaista opterećuje neizmerno. Neizmerno, zato što mi moramo da zaštitimo naš zdravstveni sistem i naše zdravstvene radnike. Na kraju krajeva videli ste, čini mi se, i svi primere naših fudbalera koji dolaze iz inostranstva, gde imaju ugovore, milionske ugovore, koji dolaze ovde, nisu samo u izolaciji i to je posebno nešto sa čim će se suočavati naši organi. Mi smo danas na sednici vlade potvrdili, na tome smo radili ovih dana, od sutra počinje i to. Dakle, za one koji prekrše meru samoizolacije od povratnika i kreću se suprotno preporukama nadležnih institucija, pre svega Ministarstva zdravlja i Ministarstva unutrašnjih poslova, vlada Srbije, odnosno Ministarstvo pravde, preko uprave za izvršenje krivičnih sankcija, je obezbedila tri posebna objekta u Vršcu, Požarevcu i Pirotu, koji će služiti za smeštaj ovih lica do daljnjeg. Dakle, ukoliko u kontrolama vidimo da su prekršili samoizolaciju, oni će biti upućeni u karantin praktično u ovim objektima koje će obezbeđivati pripadnici zatvorske straže i policije. Dodatno, ako takvo lice koje je prekršilo zabranu kretanja zarazi druga lica i teško im naruši zdravlje, po članu 259 krivičnog zakonika može mu se izreći kazna od 1 do 8 godina zatvora. A ako usled zabrane kretanja takvo lice zarazi drugo lice i uzrokuje mu smrt, može mu se izreći kazna zatvora od 2 do 12 godina. Mi radimo i sa, odnosno Vladina kancelarija za informacije i tehnologije i e-upravu i Ministarstvo unutrašnjih poslova rade sa nekim IT kompanijama koje su se javile da volontiraju i doniraju svoje znanje, ljude i tehniku na posebnoj aplikaciji e-karantin, koje će pomoći Ministarstvu unutrašnjih poslova i jedinicama lokalne samouprave da na najefikasniji mogući način iskontrolišu da se samoizolacija zaista i poštuje. A od sutra ujutru otvaramo i karantin u Moroviću sa 500 ležajeva, tako da ćemo neka od lica koja prelaze državnu granicu i ulaze u Republiku Srbiju, imaju naše državljanstvo, a nemaju ovde obezbeđeno boravište ili ne mogu da dokažu da imaju obezbeđeno boravište, će direktno biti upućeno u kamp u Moroviću zbog ukupne zaštite našeg društva i svih naših građana. Dakle, to su neke stvari koje smo pripremali ovih dana, koje od sutra kreću. Nažalost, ja moram da kažem da je zaista akt patriotizma u ovom trenutku bilo ostajati u zemljama gde živite i radite, ne dolaziti u Republiku Srbiju, a da je sledeći akt patriotizma najvećeg solidarnost sa vašim građanima i zahvaljujem se svim građanima koji rade sa resornim ministarstvom, Ministarstvom unutrašnjih poslova na tome da prijavljuju građane za koje znaju da krše samoizolaciju. To je izuzetno važno i ja zaista molim građane, nije ovo tužakanje, ovo je od ključne važnosti da mi uspemo da
suzbijemo, odnosno ne da suzbijemo, nego da usporimo širenje virusa kako bi taj pritisak na naše zdravstvene ustanove bio što manji, pa da ga produžimo, ali da praktično imamo jednu kontrolu i da naši zdravstveni radnici mogu da se posvete svima onima kojima je pomoć i podrška potrebna. Imaću sutra još neke dobre vesti u vezi sa dostupnošću sredstava za dezinfekciju. Mislim da smo tu našli rješenje za najveće probleme i da će građani zaista u narednih 48 sati imati na raspolaganju prilično bezbednu količinu, tako da i oko ovoga više neće postojati problema. Za vikend očekujemo i, rekla sam, prve značajne donacije zaštitne opreme i drugih aparata iz Narodne Republike Kine koje je obezbedio predsednik Vučić, avion koji šaljemo sutra, tako da ćemo i u tom smislu imati dobre vesti, ali još jednom pre nego što vi imate mogućnost za pitanja za naše stručnjake, želim da kažem, još jednom apelujem na maksimalnu ozbiljnost, maksimalnu samodisciplinu, za solidarnost i za razumevanje da je ovo borba svakog pojedinca za celo naše društvo i celu našu zemlju. Hvala. Hvala. Hoćemo odmah na pitanja. Kolege, izvolite. Ovde. Dakle, htio sam da vas pitam, s obzirom da prethodnih dana videli smo sve manje i manje ljudi mogu da se kreću, znači sve veći obim posla koji ljudi moraju da obavljaju u životu moraće bude prebačen na digitalni nivo. Videli smo da se pojavila danas platforma Digitalna solidarnost. O čemu se tu radi? Da li ima naznaka da će, videli smo, škola je proradila i preko interneta i preko televizije. Šta nas sad čeka dalje na tom planu, jer ljudi ne mogu da se kreću, a moraju neke poslove da završe? Da, danas je Vlada Republike Srbije, zahvaljujući Kancelariji za informacije i tehnologije, je upravo pustila platformu digitalnasolidarnost.gov.rs. Na toj platformi se praktično dele svi besplatni sadržaj koji mogu biti od pomoći građanima Republike Srbije u vreme kada je limitirano kretanje, u vreme vanrednog stanja i samoizolacije. Još jednom, svima poziv da ostaju kućama, da budu kod kuće, da ostanu u samoizolaciji i da svedemo socijalne kontakte na apsolutni mogući minimum. Samo je to način da usporimo širenje ove zarazne bolesti. I danas kada pogledam iz svog kabineta na Kneza Miloša i kada idem po gradu i vidim manje ljudi, znam da kako se usporava život, tako se usporava i širenje tog virusa. I to je zaista u ovom trenutku najvažnija stvar na kojoj svi zajedno treba da radimo. Na platformi Digitalna solidarnost će se, pored škole i svih ostalih van nastavnih aktivnosti, na čemu je fokus, velika zahvalnost još jednom i učiteljima, nastavnicima, profesorima, na načinu koji drže predavanja i kako su to uradili. Mi ćemo to, na tome zaista intenzivno radimo, ne prestajemo. Mislim da će to biti sve bolje i u narednim danima i da ćemo imati sve više i digitalnih sadržaja. Tu će se deliti i kulturni sadržaj, besplatni filmovi, pozorišta. Narodni muzej je podelio njihove, dakle, digitalno možete posetiti Narodni muzej, sve ono što može da olakša život ljudima kući. Za sve ostale stvari ja razumem da je ljudima teško i da su ovo nenormalni uslovi života, ali ovo jeste vanredno stanje, ali nije džabe vanredno stanje. Dakle, pogledajte šta se dešava u drugim zemljama Evrope. To su katastrofalni scenariji. To su katastrofalni scenariji. I mi moramo da učinimo sve što možemo. I vlada i predsednik će učiniti sve što mi moramo da učinimo da bi
koliko god je moguće sprečili da se ovakvi katastrofalni scenariji dese u Republici Srbiji i našim građanima. Dakle, razumem da je teško, razumem da postoji milion stvari koje ljudi moraju da obave, ali jedina stvar koju morate da obavite u ovom trenutku je da se čuvate i da sedite kući. To je zaista jedina stvar koja u ovom trenutku neophodna za vas, za vaše najbliže, za druge građane, vaše komšije i sve ostalo. Tako da nije popularno, ali je neophodno. Izvolite dalje, Jelena. Hvala. Jelena Zorić, Televizija N1. Poštovanje premijerka, pitanja. Iz kojih su gradova ovih 17 koje smo registrovali za poslednja 24 sata da su pozitivni na COVID-19? U kojim gradovima, to je centrima bolničkim, su osobe na respiratorima? Gde će biti to u Vršcu, Požarevcu i Pirotu, ti objekti za takvu samoizolaciju, za one koje prekrše samoizolaciju, gde će to biti tačno? I još jedno pitanje, javljaju nam se ljudi, ja ne znam zbilja da li govore istinu, ali zovu redakciju, pa evo da pitam. Kažu i kada, to bi mogla da, recimo, doktorka iz Batuta odgovori, kažu i kada im, kažu da su bili u nekoj od zemalja gde je žarište i kad kažu da imaju, recimo, temperaturu 37, da im se kaže da oni i dalje nisu za testiranje. Prosto možete li da nam kažete da li je dovoljno ako neko kaže da je bio u prostoru, recimo na prostoru Italije ili Nemačke ili Španije, i ako kaže da ima temperaturu 37 sa 2, da li je to dovoljno za testiranje ili su kriterijumi, da još jednom ponovimo kakvi su precizno. Hvala. Je li imamo gradove? Od ovih 6 osoba popodne, dvoje je iz Užica, jedan iz Vranja i troje iz Beograda. U ovom trenutku, ja ću vam reći, hospitalizovani, šest slučajeva je hospitalizovano u Kliničkom centru Vojvodine, dakle u Novom Sadu, 9 Klinički centar Niš, 2 Klinički centar Kragujevac i 31 osoba u Kliničkom centru Srbije na Klinici za infektivne i tropske bolesti. Što se tiče slučajeva, odnosno ljudi koji su, nažalost, u ovom trenutku na respiratorima, troje je i dalje, to je onih troje u Vojvodini, od kojih je dvoje u teškom stanju, zaista teškom stanju. Jedna osoba u Nišu, ali to je ta osoba koja je praktično bila na respiratoru ranije zbog sezonskog gripa. Jedna osoba, Klinički centar Kragujevac, i jedna osoba u Kliničkom centru Srbije na Klinici za infektivne tropske bolesti. Što se tiče lokacije objekata, dozvolite mi da to proverim sa Ministarstvom pravde, pa ćemo vam poslati. Mladene, molim te da pošaljemo kolegama. Što se tiče pitanja u vezi sa testiranjem, da napomenem da na početku, dok još uvek nismo imali prvi slučaj, dok nismo imali importovani slučaj, kriterijumi su bili drugačiji i tako nam je od suštinskog značaja bila informacija gde i kada i u kom vremenskom periodu je osoba putovala, iz koje zemlje došla. Danas je praktično preko 150 zemalja potvrdilo prisustvo ovoga virusa, tako da praktično ta informacija u putovanju više nije toliko od značaja, jer praktično sada u svakoj zemlji se detektuje ovaj virus. Zavisnost je od toga iz koje zemlje je došla, znači razlikujemo zone te žarišne transmisije i zone koje nismo definisali kao visoka žarišna transmisija, i u odnosu na to smo i definisali da li je nadzor 28 ili 14 dana. Te osobe, ukoliko su, one su pod zdravstvenim nadzorom i u obavezi su da se svakog dana javljaju lekaru. I, znači, prati se njihovo zdravstveno stanje. Ukoliko imaju tu temperaturu subfebrilnu, one se prate i to nije indikacija. Da napomenem da protiv ovog virusa nemamo leka. Tako da je najbitnije da se ta osoba nalazi u izolaciji i da se dalje ne kreće. Izvolite dalje. Ja ako dodam još jednu stvar, opet laičku, iz svega onoga
o čemu pričamo na kriznim štabovima i onoga što sam, nažalost, morala da naučim, kao i svi mi, o COVID-19. Dakle, izuzetno je važno, zato što je najvažnije zaštititi naš zdravstveni sistem, da koliko ljudi mogu da budu, ako su u samoizolaciji, dobrog su opšteg stanja, da ne opteretimo zdravstveni sistem, zato što na kraju krajeva stalno se i povećava broj zaraženih, tako da je uvek dobro da imamo slobodne kapacitete za te ljude koji imaju nešto ozbiljnije simptome. Tako da zbog toga na kraju krajeva ni ne testiramo sve koji žele da se testiraju, jer zaista, mislim, nema neke logike. Jedna važna stvar, mi smo razvili već drugi dan, su naši stručni timovi radili su ovde u vladi Republike Srbije, u zgradi vlade, su radili do nekih jedan ujutru, gledam u profesora Pelemiša, zato što je on jedan od tih ljudi koji je zaista ozbiljno radio na tome, na svim protokolima, da kako nam se pune neke bolnice, koje je faza 1, koje je faza 2, koje je faza 3 i sa lekarskim timovima i sa svim onim što trebamo. U ovom trenutku, pošto je već 31 hospitalizovan na klinici za infektivne i tropske bolesti Kliničkog centra Srbije, mi smo već krenuli da praznimo KBC Dragiša Mišović i kliniku za pulmologiju. Da smo spremni, ukoliko u narednim danima značajno raste taj broj, očekujemo da raste, da odmah ti kapaciteti budu spremni, tako da su i profesor može o tome možda da kaže, ali i u ovom trenutku i Dragiša Mišović i pulmologija je spremna za nove pacijente, lekarski timovi spremni, radili sa našim lekarskim timovima iz klinike za infektivne bolesti i u ovom trenutku zaista imamo to pod kontrolom, ali na tome se radi dan i noć. Znači, samo da zaključimo da je najbitnije da osoba za koju se sumnja da je potencijalni nosilac infekcije, da se ne kreće, da što više smanji kontakte, ona će da bude i jeste u redovnom kontaktu sa epidemiologom iz zavoda i instituta, a da naše bolnice, znači, rasteretimo i da im omogućimo pristup samo onim za koje je to zaista potrebno. Hvala. Izvolite dalje. Dobro veče, Ana Stamenković, RTS. Premijerka, već su gužve na Horgošu i na Batrovcima. Mađarska je otvorila granice, od večeras u 8 počinje policijski čas. Šta to znači za te ljude koji su krenuli ili će proći kroz Srbiju i naši i strani državljani? Da li će oni u ovaj karantin odmah ili koja je procedura? I ne znam da li ste možda razmišljali, neke zemlje su uvele ili da prate preko mobilnih telefona ili da, kažem, neka vrsta nanogice. Imamo pacijente koji su i u samoizolaciji i posle provera, na primer, koji idu ili im se dese neke situacije pa da dođu do zdravstvene ustanove, a da nemaju nikakve simptome i da se ne prepozna da su oni oboleli. Da li možda u tom smeru možda može nešto da se uradi dodatno i više? I rekli ste svi zajedno da negde sada treba očekivati porast, tako i u primjeri i u drugim zemljama. Postoji li možda neka pretpostavka, znam da je to teško, kako bi eventualno ta dinamika mogla da ide u narednim danima i šta možemo da očekujemo? Hvala. Ja ću oko ovih stvari. Da, što se tiče pacijenata koji su samo u izolaciji, odnosno osoba koje su testom potvrđene da imaju koronavirus, ali da su u stabilnom stanju i da su samo u izolaciji, tu nemamo zaista problema, zato što su oni u kontaktu sa lekarima, da li iz Beograda, Niša, Kragujevca, svakodnevno i to više puta dnevno. Dakle, sami naši lekari i medicinsko osoblje sa klinika koje su zadužene za pacijente za koronavirus, ih zovu nekoliko puta dnevno da provere njihovo opšte stanje, i tako da tu zaista za sada to nikad nisam ni pričala o tome, zato što tu stvarno nemam problem i velika zahvalnost i naši doktori, medicinske sestre, svo osoblje koje na ovom radi, svi lekarski timovi,
su fenomenalni, zaista fantastični, to rade besprekorno. Tako da oni se čuju nekoliko puta dnevno i zbog toga su, a i generalno mislim su zaista, ti ljudi su disciplinovani. Što se tiče policijskog časa, nema tu mnogo filozofije. To je policijski čas, oni ne mogu da se kreću nakon 20 časova, tako da mi to ne možemo da prekršimo. U ovom trenutku, opet grubo je, znam, ali u ovom trenutku oni jesu naši državljani, ali i Republika Srbija će ih primiti. Ali u ovom trenutku niko ne želi da primi te ljude. Oni su otišli odande gde su imali zadužen zdravstveni centar za njih. Mi smo apelovali i molili da ne dolaze. Zato što na kraju krajeva i ceo zdravstveni sistem Republike Srbije je mnogo puta slabije finansiran od zdravstvenih sistema zemalja u kojima oni žive i rade i gde plaćaju poreze. Mnogo puta. I slabiji, pa ja mislim sa boljim stručnjacima do duše, ali slabije plaćen, sa manjim resursima. Tako da, ljudi, morate da 20 časova stanete tu gde ste, sačekate 5 ujutru, pa onda nastavite vaše putovanje. Naravno, mi ćemo od ujutru takve slučajeve, sve one gde nemaju boravišnu dozvolu, upućivati odmah u Morović i to je to za sad. Ako... Ajde, pitajte. Ja slušam celo večer, dobro večer svima i čekam da pitate nešto o bolesnicima i to je vrlo važno, ja bar mislim, ali nisam čuo ni jedno takvo pitanje. Mi u ovom trenutku bismo jako voljeli da nemamo ni jednog bolesnika na respiratoru. To bi za nas bilo najbolja vest, ali virus to ne pita. Ali gledajući okolne zemlje, gledajući region, gledajući svet, mi smo uspeli, kad kažem mi, mislim na našu državu, na naše epidemiologe, sve nas zajedno, da usporimo ovu epidemiju koliko smo mogli. Virus ne zna za granice, to vam je jasno. Ne možete zaustaviti virus. Ja volim to da kažem vrlo prosto, da svako razume. Nije automobil da staneš na kočnicu i kažeš nema dalje. U ovom trenutku Srbija ima oko 100 bolelih, kao što ste čuli, i od toga 6 na respiratoru. Svaki bolesnik koji je na respiratoru je životno ugrožen. Znači, nema tu, ovaj je ugrožen, ovaj nije. Kogod stigne do respiratora, on je životno ugrožen. Ali ne mora da znači da će da umre. Znate, to treba da bude poruka. Važna. Kako će se kretati ova epidemija? To su razna proročanstva. Ja ne volim da se bavim nikakvim proročanstvima. Broj obolelih se povećava, mi smo to i očekivali. Naravno, za nas je velika opasnost da se pojavi veliki broj obolelih, ali mi se spremamo ozbiljno za to. Dokaz je da Srbija danas ima spremnih 6.000 kreveta. 6.000 kreveta za obolele od virusa korona. Priznaćete, veliki broj, ne želimo da imamo toliko bolesnika, a možemo i taj broj da povećamo. Spremni, obučeni zdravstveni radnici sa svim protokolima. Često me pitaju o terapijskim protokolima. Pa šta će u novinama terapijski protokoli? Izvinite, molim vas. Vi nama trebate da nam pomognete u ovim informacijama o kojima premijerka cijelo veče govori. Da svi shvatimo da smo svi u opasnosti i da se svi možemo zaraziti. Znači, ovaj virus, kažu, napada najviše ovu moju generaciju. Napada on i druge, samo da vam kažem. A ti drugi koji će proći, što je meni jako drago, bolje nego ja, ako se zarazim, imaju veće šanse da ozdravim,
oni, ali oni imaju malu šansu da dobiju tešku bolest, ali mogu da je šire. Po onome što kažu kineski stručnjaci, a oni su ovde najiskusniji, mi smo u početku pričali da bolesnik nije zarazan u inkubaciji. Znate, to je onaj period kad virus uđe u ljudski organizam, pa tu boravi do početka bolesti. A sada su nam objasnili da dva dana pre početka bolesti ta osoba je zarazna. E, otuda ovaj naš apel što premijerka stalno govori i izuzetno nam pomaže u ovoj našoj akciji na naše ljude, a man ljudi, pa ajmo prosto da kažemo, dozovite se pameti. Ugrožavate sebe, ugrožavate svoju porodicu, pa da najviše volite sebe i svoju porodicu, ako ne volite nas. A onda samim tim ugrožavate našu Srbiju. A mi imamo samo jednu Srbiju i moramo da je čuvamo. I moramo da čuvamo naš narod. I otuda smo mi spremni da radimo 24 časa. I niko ne postavlja pitanje, ni jedan zdravstveni radnik. I kad smo skupili sve direktore kliničko-bolničke centara Srbije, niko nas nije pitao što ste nas zvali, nego su nas pitali koliko vam treba kreveta. Znate, koliko treba, za koliko treba da oslobodite. Kao što vidite, manje od 100 bolesnika, a danas Srbija ima spremni 6.000 kreveta. 6.000 kreveta, naravno, ne želimo da imamo toliko bolesnika. I imamo svu odgovarajuću terapiju koju cijeli svet koristi u ovom trenutku, sem jednog leka koji niko ne sme da koristi jer nije još ni registrovan. On je u fazi kliničkog ispitivanja. Pa ćete vi pročitati, pošto možete svi da nađete na sajtovima, taj novi lek koji se koristi, ali on nigde nije registrovan. A svi drugi koji se koriste su registrovani. Znači, svi naši bolesnici će biti zbrinuti na najbolji mogući način. Ali nam je jako važno da 1000 puta, ako treba i 1000000 puta, ponovimo našim ljudima koji su, naravno, po ustavu imaju pravo da uđu u svoju zemlju, ali ih molimo da to malo odlože. Da malo odlože dok ne stabilizujemo situaciju, dok ne vidimo kako će se ovaj virus dalje ponašati. Odmah da vam kažem, to ne zna niko. Svi pričaju jedan dan, jedno, drugi dan pričaju drugo. Sve o tom virusu se još uvijek ne zna. Ja odgovorno tvrdim, naravno naići ću na velike kritike, sigurno da se o tom virusu još sve ne zna. A onda ćete mi pitati kad će se znati. Pa znaće se iduće godine. Znate, ali znamo dosta da možemo da se borimo protiv njega. To je suština. A ono što treba da saznamo, to će nam pomoći u narednom periodu. Ako ga još bude, daj Bože da ga ne bude više. Nekih nema koji su se pojavljivali. To nikad ne možete biti sigurni kako će to da se kreće. Ali mi se spremamo od početka, idemo više koraka napred. I sve ovo što nam je država pomogla i preduzela, samo nam je pomogla da kupimo vremena, da možemo da se izborimo sa ovim problemom, da ne dođemo u situaciju da imamo 1000 oboli za jedan dan, e onda, Boga mi, nećemo moći da se izborimo, znate. Ali mi sad možemo da se izborimo i čak da nam dođe 1000 za jedan dan. Ali pre 15 dana ne bismo sigurno mogli da nisu ove mere koje nam je vlada i predsednik Republike omogućila i naši izvrsni epidemiolozi, policajci, sanitarni inspektori i svi ostali koji su bili na mestima kud ulaze osobe koje neće da razmišljaju o problemu, nego zaborave da ugrožavaju sve, prvo sebe, pa onda sve ostale, znate. Hvala vam. Izvolite dalje. Dodala bih još jednu dodatnu informaciju. Kada je profesor rekao, dakle, mi u ovom trenutku imamo 6.000 spremnih bolničkih kreveta za 6.000 ljudi zaraženih koronavirusom koji imaju neke probleme, pa moraju da budu hospitalizovani. Dakle, dosta dobro pripremljeni. Nalog predsednika Republike je da Republika Srbija ima 10.000 ležajeva spremno. Tako da to je ono što je nama cilj da u narednih 4 do 5 dana
organizujemo još 4000 plus naravno i dodatna mesta za respiratore koji nam dodatne respiratore koji nam stižu. A velika zahvalnost i moram da kažem sada da su nam se javili i hotelijeri, privrednici koji imaju hotele, da stave svoje hotele državi i zdravstvenom sistemu na raspolaganje ukoliko bude bilo potrebno i to u ovom trenutku Beograd, Niš i Novi Sad. Izvolite, agencija Tanjuk. Kristina Maslarević, Tanjuk. Nakon zabrane građanima starijim od 65 godina da napuštaju svoje domove, kako će oni kojima je to potrebno ići na dijalizu, primati hemoterapiju i ići na zračenje? Koja je starosna struktura hospitalizovanih pacijenata trenutno pa i zaraženih? I da pretpostavimo da postoje neke vanredne okolnosti zbog kojih građani stariji od 65 godina moraju da napuste svoje domove, da li će to nekako biti moguće da se sprovede i na koji način? Da li postoje posebne dozvole, kome treba da se obrate? U tom smislu, hvala vam najlepše. U ovom trenutku ne postoje posebne dozvole. Naravno, tu će nam biti ključno, kao što sam rekla, cijela ekipa koja pruža podršku, volonteri, sektor za vanredne situacije, Ministarstvo unutrašnjih poslova i sve ostalo. Šta god bude bilo potrebno, mi ćemo organizovati da to bude dostupno našim penzionerima i starijim sugrađanima. Dakle, radit ćemo od slučaja do slučaja, ali to su zaista izuzeci. Dakle, nije intencija da tih izuzetaka bude mnogo, pa onda da opet izgubimo bilo kakvu disciplinu. Kažem, ovde se ne radi ni o čemu drugom do životu. Dakle, ovo je borba za život. Ja razumem potrebe, ali kad nekako pomislite da sačuvate nekom život, onda vam svi ostali prioriteti deluju beznačajno i svedu se praktično na nulu. Ja razumem da je nama teško danas, da je svima nama teško da razmišljamo u tim okvirima i da kažemo, pa dobro, meni je važno da vidim ovog ili je mnogo bitno da uradim ono ili razumem i za dijalizu i hemioterapiju. Dakle, sve te stvari, naravno, profesore, sve te stvari naćemo način, ali profesor će reći, vidite, što se tiče hemioterapije, mislim, tu postoje naravno i dalje bolnice koje rade samo to. Sanitetska vozila koja voze te pacijente. Tako da to će se rešiti, nikakav problem. Ali to su zaista izuzeci. Izvolite. Taman posla, neće biti uskraćena nikome terapija koja ima malignu bolest i neće biti problem da dobije nikakvu dozvolu takav bolesnik da napusti svoj dom. Bože gospode, kako to uopšte može da se postavi kao pitanje? Znate, ti ljudi su životno ugroženi pošto ima i takvu bolest. Samo je važno način na koji će oni biti prevezeni. Dobro ste pitali. Ima različiti način, od privatne preko taksista, koji su, kao što vi dobro znate, već koliko ja znam, tražili da pomognu. Različita taksi udruženja su se dobrovoljno javila da prevoze stare i bolesne. Baš te o kojima vi pitate. Naravno, taman posla, sve te vrste hemodijaliza, hemioterapija, to tamo posla da se prekida. Pa ko bi to mogao da uradi? Šta bi to značilo? Da ubijamo svoje ljude? To je već na početku rečeno odmah. I to je i pre uvođena ovog stanja, rekla vršila dužnosti direktora onkologije profesora Grujičić, kad je rekla da će bolesnici da produže normalno svoju terapiju. Mi svakako nismo o tome trebali ni da diskutujemo, ni tamo je palo na pamet da ograničimo takvim ljudima kretanje. Taman posla. Što se tiče uzrasne distribucije obolelih, znači to je širok dijapazon uzrasnih grupa, što nam apsolutno pokazuje da smo svi osetljivi, a sada ne znam u odnosu na novo pristigle slučajeve, tu još analizu nismo uradili, ali kada su u pitanju hospitalizovani, tu je otprilike prosječan uzrast oko 60 godina. Znači to je sve ono što se uklapa u odnosu na distribuciju obolevanja i drugim delovima sveta, mada napominjem, ima svih uzrasnih grupa, što nam apsolutno kaže da smo svi osetljivi kada je u pitanju ovaj virus.
Ja ako mogu samo još dve rečenice da vam kažem. Ponovo ponavljam. Ovaj virus može da napadne bilo koga. Postoje i mladi ljudi, nažalost, koji imaju teške bolesti. Ne samo stari. Znači, svi oni, vi znate da ima i mlađih koji imaju teška hronična oboljenja, nažalost. Znate za retke bolesti, znate, sve vi to znate, sve što o tome pisali. Znači, ali zašto je stalno pominjano? Pa zato što je u najvećem procentu u cijelom svetu, u svim dosadašnjim iskustvima su bili ljudi koji su starije životne dobi. Ali to ne znači da virus ne može da zarazi i mlađe i decu, ali oni dobro prolaze. Ukoliko su zdravi, pazite, molim vas, ukoliko su zdravi, to je suština. Nama su od gripa umirali i sa 24 godine. Ali mi često ne znamo ukoliko nam pacijent ne kaže od čega boluje. A neretko vam to neće da kažu, znate. E to je suština. Sve uzrasne grupe virus napada, ove su najugroženije, i sa teškim hroničnim bolestima. Hronične bolesti su kardiovaskularni sistem, znači srce, pluća, šećerna bolest, maligne bolesti i tako dalje. Naravno, ti bolesnici su najugroženiji i zato je ovo izrečeno da poštedimo te ljude i da ih sačuvamo u kontakata sa ovima, zato što masa ljudi će da dođe u kontakt sa virusom preko 80%, neće imati nikakve tegobe i proći će kroz njihov organizam, on će se uspešno izboriti, a to je za nas najbolja okolnost, jer ako se virus ponovo pojavi, naravno ne zna se koliki će biti imunitet od ove bolesti, neki kažu nekoliko godina, neki kažu kraće, opet ja, koliko znam, bit će sigurno, a koliko će trajati taj imunitet, to je sad opet nešto o čemu se diskutuje, znate. Izvolite. Dina Cepenjor, Slobodna televizija. Moje poštovanje, imam dva pitanja. Prvo je, šta je sa računima koji ste rekli da će njihovo plaćanje biti odloženo za februar, mart i april, pa da li to važi samo za penzionere ili za sve? I na koje račune se to tačno odnosi opet, da li na sve ili na određene? I drugo, kako komentarišete tekst Rodoljuba Šabića za Peščanik u kojem kaže da je vanredno stanje uvedeno protivustavno? Da Narodna skupština je ta koja izglasava vanredno stanje, a u slučaju da ona nije u mogućnosti da zaseda, pravo na to imaju predsednik, predsednica vlade i predsednica Narodne skupštine. Da, doneta je mera zabrane okupljanja koju je donela vlada, ali skupština je iznad vlade. Pa da li možete samo da nam otklonite i te sumnje sa pravne strane da je sve kako treba urađeno? Hvala. Što se tiče plaćanja računa, ono je praktično odloženo za penzionere i sve starije od 65 godina koji zbog zabrane kretanja ne mogu da idu da plate račune, a generalno oni koji mogu da plate elektronski, žele da plate elektronski, mogu da plate elektronski, ali zaista je bila intencija da ne maltretiramo ljude i da pomerimo to za računi februar, mart i april, pa će se platiti nakon vanrednog stanja bez kamate, ali to je samo za tu kategoriju ljudi. Svi ostali mogu da plate račune. Bilo bi potpuno besmisleno da neko kao što sam ja ne plati račun za februar, mart ili april, kada mogu da ga platim mobilnim telefonom ili od kuće ili iz kancelarije, dakle, zaista bi bilo besmisleno. Nije intencija da mi uništimo državu. Intencija je da pomognemo starijim sugrađanima i najugroženijim grupama. A da isto tako pokušamo da sačuvamo i državu, a i privredu koliko god možemo zadržati. Da će Srbija živeti i posle ovoga. I država mora da nastavi da prihoduje, da bi ulagala nazad i u to zdravstvo i u infrastrukturu i sve ono što znači za normalan život naših građana i zbog čega, zahvaljujući svemu onome što smo uradili od 2014. godine, možemo danas da pričamo o zdravijem i jačem, solidnijem zdravstvenom sistemu. Tako da je to, dakle, ne, osim samo za penzionere i za starije od 65 godina. Ovi ostali svi zaista
ne postoji razlog u ovom trenutku da to pomeram. Nisam pročitala tekst gospodina Šabića. Moram da kažem da nemam baš naročito ni vremena da čitam tekst, jer moram da se bavim nekim drugim stvarima koje život znače. Nažalost, se nalazim na mestu predsednika vlade u ovakvoj situaciji i moram da dam sve od sebe da uradimo sve što možemo da uradimo da životi građana Srbije budu što bezbedniji. Ne znam kako je on gledao na uvođenje vanrednog stanja u nekim drugim zemljama koje je on često uzimao kao primer demokratije i što ne kritikuje takođe i te zemlje. Valjda je u tim zemljama normalno da se to uvodi zato što su ozbiljne zemlje i imaju ozbiljne mere, a u Srbiji valjda to nije normalno, pošto ne znam kako, valjda smo neozbiljna zemlja. Zaista ne znam, ne mogu da, ne znam, nije mi jasno kako ljudi uopšte tako mogu da komentarišu. A da li je protivustavno? Pa ne, nije protivustavno, zato što je urađeno na način koji propisuje Ustav da u trenutku kada ne može da zaseda Narodna skupština Republike Srbije, a Narodna skupština Republike Srbije u ovom trenutku ne može da zaseda zato što to predstavlja zdravstveni bezbedonosni rizik za ovu državu, zato što to nije samo zasedanje 250 narodnih poslanika, nego svih oni koji moraju da rade na tom zasedanju, što je sve skupa, ja mislim, nešto između 600 i 700 ljudi, ako ne i više, zbog svih administrativnih službi, zbog svog obezbeđenja i zbog svega ovog ostalog. Dakle, nije moguće. To je rizik. U tom slučaju ovako nešto vanredno stanje može da bude propisano time ukoliko ga objave, odnosno potpišu predsednik Republike, predsednik Skupštine i predsednik Vlade. Dakle, ne postoji apsolutno ni jedna trunčica sumnje da je ovo moglo da se uradi, da je ustavno, a za mene kao predsednicu Vlade ni trun sumnje da je bilo neophodno. Na meni je odgovornost i na predsedniku Republike je odgovornost. Tako da mi smo tu odgovornost preuzeli. Evo, ja bih voljela da mi gospodin Šabić kaže šta bi bilo pametnije i odgovornije da smo uradili. Da smo pustili da svi kreću kako su se kretali. I da kada imamo u jednom danu 2000 ljudi ili 3000 ljudi koji su zaraženi, od kojih 1000 ljudi u jednom danu treba da bude hospitalizovano i da tako imamo 6 dana 6000 postelja i da 7. dan više nemamo ni postelja, ni lekara, ni respiratora i da umire 300 ljudi dnevno, šta bi onda rekao gospodin Šabić? Šta bi onda rekao? To protivustavno bilo. Je li onda protivustavno to da vi imate ljude koji su odgovorni kao predsednik Republike ili predsednik Vlade za bezbednost i zdravlje građana, a ništa nisu preduzeli? Kakav bi onda bio tekst na Peščaniku? Ali ja mogu da vam kažem, ja znam kakav bi bio tekst. Uvek bi bio suprotno onome što smo uradili. Videla sam to, u vladi sam od avgusta 2016. godine bezbroj puta sam videla. Sve što uradite, trebali ste da uradite ono suprotno. Kada su škole otvorene, što su škole otvorene? Kada zatvorite škole, ko će da mi čuva decu? Kada se ljudi šetaju po gradu, sve ozbiljne države su uvele vanredno stanje i zabranile kretanje, samo naša država ne radi ništa. Kada uvedete vanredno stanje i zabranite kretanje, onda je to protivustavno. Sve sam videla. Samo ti ljudi nemaju nikakvu odgovornost. Imaju nula odgovornosti. Kao što su pokazali da imaju nula odgovornosti kada su na svom Twitter profilu napisali da ih je neko napao, a oni su pali na ulici i razbili glavu. Kada su širili lažne vesti i govorili da je Beograd nebezbedan grad, a sami su znali da su sami pali. Nemojte mi pričati o takvim ljudima. I sram da ih bude da se uopšte javljaju. Sram da ih bude. Hvala vam.
Ja bih samo dodala, znači, premijerka je apsolutno objasnila pravnu osnovu donošenja ovakve odluke. Ja znam da je za vas, novinare, interesantna takva vrsta pitanja, ali je neumesno da se dovodi u pitanje bilo koja odluka koja je primarni cilj spašavanje ljudskih života. Pa neki su to uveli bez da imaju uopšte obolele, po njihovoj evidenciji. Nisu imali uopšte bolesnika. Ma nije ne važno. Radoslav Kažigić, Radio Televizija Vojvodine. Imam nekoliko pitanja i zamolit ću vas samo ako možemo da budemo kratki, da nas ne bi presretala policija do redakcije. Hvala vam. Vi ste rekli nećete da dajete prognoze, ali vas molim da kažete u kom smo mi trenutku. Premijerka je rekla 13. dan. Šta to praktično u najbolje mogućem scenariju znači, a šta u najgore mogućem? Dakle, mi smo čitali neke tekstove da treba razvući sa 4 do 8 na 6 do 12 ili ne znam koliko nedelja. Znamo šta je pointer, dakle, eksponencijalna skala, ali da li ti klasteri sada padaju? To je moje pitanje. I šta je najbolje, šta najgori mogući scenarij u vremenskom roku? Drugo pitanje je, opet vezano za vanredno stanje, ono čini mi se, jeste ograničilo slobodu kretanja ljudima od 65 plus ili onima koji nemaju radnu obavezu i tako dalje, ali nije zatvorilo granice za 65.000 ljudi, a to je jedan Požarevac. Šta je potrebno da se desi pa da donesemo i neku takvu meru koja bi jednostavno sprečila ulazak onima koji su se u drugim državama zatekli po drugačijim zdravstvenim okolnostima? Hvala. Što se tiče potencijalnih scenarija za dalje širenje toka epidemije, profesor je već rekao da je to jako nezahvalno prognozirati. Imamo 89 potvrđenih slučajeva, 89 potvrđenih rezervoara infekcije. Međutim, oni su izolovani da li u bolnici ili u kućnim uslovima. Stvarni broj rezervoara je makar 10 puta veći, a zato insistiramo na toj kućnoj izolaciji, samoizolaciji, limitaciji kretanja. Suština je da znamo da je tu virus, znamo da imamo lokalnu transmisiju, suština je da sprečavamo dalje širenje infekcije. Vremenski okvir, trudimo se da spljoštimo onu krivu i da umesto tih 6 do 8 nedelja imamo duži vremenski period i postepeno okužavanje. Što duže? Ne. Ne, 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 to nema veze sa vanim stanjem. Svaki dan je nova informacija, svaki dan ćemo biti sve bliže tom rešenju. Ali da pojasnim, nažalost, ukoliko bude moralo da traje 4 meseca da bi spasili jedan ljudski život, traje 4 meseca. Ja se nadam da neće, ali ako bude potrebno, i epidemiolozi, infektolozi kažu nije bezbedno da sada ukidamo vanredno stanje. Videli smo zemlje u kojima su bile drastične mere, pao je broj zaraženih, pala je i smrtnost, pustili su mere, imali su drugi pik. Videli smo ih, sve slučajeve smo proučili, bit ćemo izuzetno, izuzetno oprezni. Što se tiče zatvaranja granica, evo ja ću vam reći potpuno iskreno. Ja sam za to da potpuno hermetički zatvorimo granicu. I znam da je predsednik Republike isto za to da hermetički zatvorimo granicu. U ovom trenutku ne možemo da nađemo način da to uradimo ustavno, jer su ti ljudi naši državljani i moramo da ih pustimo. Ali ako tako neki stručnjaci, dušebrižnici, kao što je gospodin Šabić, vidim da su stručnjaci po ustavnim pitanjima, mogu da urade za promenu nešto korisno i odgovorno, pa da nam pomognu, ja bih bila zaista bila zahvalna da svako ko može da nam pomogne pravno, pomogne da nađemo način. Ja bih najviše na svetu volila, zato što mislim da je to dobro za ljude koji su trenutno u Srbiji, ali zaista mislim da je to mnogo pametnije i mnogo bolje i za sve te ljude koji na kraju krajeva rizikuju svoje zdravlje kad napuštaju svoje domove u tim zemljama i treba da putuju i dođu do ovde. Hvala. Takođe, možda sigurno ste primetili da u nekim drugim zemljama, kada je uvedeno vanredno stanje, naveli su i do kada, do kog vremenskog roka. Mi to nismo, naša vlada sluša struku i u odnosu na svakodnevne informacije i tok epidemije će se prilagođavati situacije. Izvinite, još jedno pitanje samo. Ako možemo, dođemo na red. Kineska državna televizija. Dođo smo na red na kraju. Dva pitanja imamo. Dva pitanja za premijera i dva pitanja za profesora Pelimeša. Da možete nam dati malo više detalja oko aviona koji treba da dođe u subotu?
šta će biti u tom avionu osim kineskih stručnjaka? Koju pomoć očekujete i šta je dogovoreno? To je prvo pitanje. Drugo pitanje, sad, predsednik Vučić je, kada je objavljivao vanredno stanje, najavio da će zdravstveni radnici dobiti 10% povišenje plate. Tako. Šta se dešava sa zdravstvenim radnicima u vojsci? Da li oni takođe dobiju tih 10%? Pošto koliko sam ja shvatio, mislim, ne poznajem previše, priznajem, da su oni van redovnog zdravstvenog sistema Republike Srbije. A danas smo dobili cirkularni mail od Ministarstva odbrane gde se traži od medicinara unutar Ministarstva odbrane da daju poseban doprinos, da puno rade i tako dalje. Što se tiče profesora Pelemiša, ono što je u Kini rađeno, u Wuhanu i drugim bolnicama u Hubei provinciji, bilo je, koliko smo uspeli da vidimo, bar do sada, da su bili odvojeni ovi pacijenti od redovnih bolnica, da nisu bili vođeni u redovne bolnice, ako sam zbog toga da ne bi došlo do prenošenja, kontaminacija zgrada i tako dalje. Šta se dešava, koliko sad shvatam, planirate da vodite ove pacijente, ako se pojavi veći broj, verovatno je, kao što kažete, će se pojaviti veći broj, planirate da ih vodite u bolnice koje već postoje i gde su već drugi bolesnici. To i drugo pitanje je, primetili smo da se za 180 stepeni promenio odnos, da tako kažemo, prema ovoj bolesti, prema ovoj zarezi, posle videokonferencije koju ste imali sa kolegama iz Kine. Do tog trenutka je, recimo, ovaj virus i pretnja od ovog virusa smatrana, bar je tako u javnosti prikazivana, ako sam dobro, kažem, video, da nije bila prikazivana jako ozbiljno i da... A posle te videokonferencije vidimo jednu dramatičnu promenu. Sad, da li to ima veze s tom konferencijom ili ne? To je to. Hvala. Hvala. Što se tiče aviona, prvo da vam kažem, ja bih ovde za televiziju iz Kine kao predsednica vlade Republike Srbije nemam nikakav problem da ostanemo i tokom policijskog času do 5 ujutru, verujte mi. Moja i naša zahvalnost za podršku koja dolazi iz Narodne Republike Kine je zaista, ja zaista moram da kažem bez da zvučim patetično, beskonačna. Beskonačna. Našli su nam se u situaciji u kojoj je nama najpotrebnije na svetu ikada bila ta pomoć i podrška. A pre svega ekspertska, stručna pomoć i podrška. O ovom virusu niko ne zna više od Narodne Republike Kine, od eksperata koji su uspeli da se izbore sa njim. Tako da u tom smislu to što mi dobijamo od strane Narodne Republike Kine je najvrednije što mi možemo, što bilo koja zemlja može da dobije u ovom trenutku. A u avionu će se svakako naći, mislim, i zaštitna oprema i još neke stvari. To bih prepustila predsedniku Vučiću zato što je on to sve i dogovarao i na tome radi sa svojim kabinetom i na slanju aviona i zaista je sa vlade Srbije i sa mene lično skinuo ogroman teret i pružio nam ogromnu podršku i u tom smislu smo se podelili i funkcionišemo jako dobro, tako da, ali za Narodnu Republiku Kinu, Komunističku partiju Narodne Republike Kine, rukovodstvo predvođeno predsednikom Xi Jinpingom i sve građane Narodne Republike Kine, ogromna, beskonačna zahvalnost na svemu i na svemu onome. Mi smo i otvorili ovu, rekla sam, centar poseban za donacije, jer je posle obraćanja predsednika Vučića, mislim, milioni ljudi su se javili da konkretno pomognu. Što se tiče povećanja plata, 10% od 1. aprila zdravstvenim radnicima i zdravstvenim saradnicima. Vojska je u drugom režimu, tako da nije obuhvaćena ovim. Ja želim da se zahvalim svim pripadnicima Vojske Republike Srbije, uključujući svakako njihovo medicinsko osoblje na svemu što rade požrtvovano svaki dan. Dakle, to nije obuhvaćeno ovom odlukom. Verujem da će se o tome razgovarati u danima pred nama, ali niti su nam tražili, hvala im na tome, zaista se požrtvovano bore sa ovim. Dakle, puna podrška bez ikakvog zahteva za povećanje plata. O tom potom, hajde da izvučemo zemlju, pa ćemo o tome pričati. Ja ću pokušati da budem što kraći, da ne bih ponavljao. Znači, i mi, zdravstveni radnici, šaljemo svoj pozdrav iz srca.
narod Kine, a posebno zdravstvenim radnicima. Nismo mi promenili mišljenje o ovom virusu posle konferencije, nego smo još što šta naučili. Mi smo o tom virusu mislili i ranije ovako, bar ja. Ne tvrdim za drugi. Za mene je ovo ostalo isto kad sam prvi put govorio o ovom virusu. Da se o njemu mnogo ne zna i ovde sam to ponovio i da se i dalje neće znati. I to i kineski stručnjaci također tvrde. Zašto je nama to bilo korisno? Vi kažete, ne, mi smo izašli bogatiji taj dan. Znate zašto? Pa kad smo vidjeli impresivan broj koje su oni lečili, to je nama bilo dragoceno. Da vidimo da li je to ono što mi znamo. Naravno, neke stvari smo odatle izvukli, ali mišljenje o tom virusu je i danas, moje bar, isto bilo. Da taj virus napada sve ljude, da će se svi zaraziti, da će to i nisu ni oni tu promijenili stav o tome naš. Da će isti ona grupa biti najugroženija, kao što sam i pričao, ali razne terapijske mogućnosti, razne kliničke mogućnosti, varijante bolesti, možete naučiti samo od onoga koje je lečio tolike hiljade bolesnika, ne iz jednog članka kad neko piše. Neko se poziva na neki rad, a mi tamo vidimo na stotine hiljada. Pa kad vam tako neki doktor drži predavanje, znate, to je bogatstvo. Znači, mi smo izašli bogati, taj dan bogati u znanju. I drugo pitanje, ovo što ste rekli, naravno da mi nećemo uvoditi bolesnike koji imaju ovaj virus u bolnice gde ima drugih bolesnika. Te bolnice gde će oni biti smešteni, bit će potpuno ispražnjene. Neće tu biti ni jednog bolesnika koji boli od neke druge bolesti. On će biti premešten u odgovarajuću zdravstvenu ustanovu. Znači, ima govor tamo posla gde bi to mogli da radimo. Znači, bolnica Dragiša Mišović ima posebne zgrade. Bolnica Zemunska ima posebne zgrade koje su potpuno odvojene od drugih. I to je naš plan, naravno. I druge, jednog dana, što kaže premijerka, ako bude trebalo, a i to smo spremni, imamo kapacitete da napravimo 10.000 kreveta, ali uvijek će biti izdvojene zgrade. Nikad neće biti bolesnici sa virusom korona i drugi u istoj zgradi. Ne na istom spratu, nego neće biti uopšte u zgradi istoj. To nema govora o tome. Mislim da sam bio jasan. Hvala svima još jednom mnogo.